Pa hoću da ne mogu da slušam ovo sa strane, ne podnosim te priče. Dobrodošli u pretres nedelje, kao što sam rekao da ćemo pretres započeti sa pričom o kojoj priča ceo svet. Ja ću napraviti mali uvod kako bi vam objasnio koliku težinu i koliku... Pa ne znam kako da se izrazi. Baš biram reči. I šta je to izazvalo ovom pričom u regionu, a i u celom svetu? Viktorija je devojka koja je sa 12 godina silovana od strane sveštenog lica u dvorištu crkve. Devojka koja se do sada 8 godina, 9 godina bori sa tim. Ispričala je to ovde i mislim da ne postoji osoba u Srbiji koja te noći u regionu nije plakala dok je ona to pričala. Nezapamćeno za 5 sezona ovakva teška priča i ovo što se desilo samo jednoj devojčici od 12 godina. Svi me znate većinom, vi znate kako ja podnosim te priče. To je jako teška priča za mene kao osobu i jednostavno... Drago mi je što nisam ja bio taj koji je prve noći bio tu sa njom i razgovarao sa tom. Iako sam znao neke priče, nisam znao detalje. Sada o tim detaljima priča ceo svet. To što se desilo njoj, možda se desilo još nekom drugom, nekoj drugoj devojčici. Sada je prošlo nekoliko dana kako je Viktorija ispričala svoju priču u subotu veče Darku Tanasijeviću u kada su bila pitanja novinara i vama su se malo slegli utisci. Ja se nadam da ste vi svesni šta je prošla ova devojka ovde koja sedi sa vama. Evo tebe ću prvog podići. Dobreće, Milane. Dobreće, Stefane. Pa jedna... Stefane, da li znaš da je te noći kamen pustio suzu? Ne, znam, Milane, to je baš bilo katastrofa. Ja to na filmu, da sam film gledao, ja bih ga prekinuo. Iskreno ti kažem da je taka neka scena bila i neka situacija. To on i na filmu nisam video, niti sam bilo kada čuo ovakvu neku situaciju. Evo ja sad pričam i nije mi dobro. Da, malo je, ajde da kažem, nezahvalno to komentarisati, jer svi mi možemo i da se pravimo pametni i da pričamo sad. Najbitnije je da je ona živa, zdrava i da je normalna posle svega toga što je ona preživjela. To je nešto neverovatno, stvarno. Meni je samo žao jer mi kao narod ne pominjemo takve stvari svakodnevno. Da trebamo da... Žmurimo. Da, žmurimo na sve to i ne priča se to toliko. Ja bih volio da se u svakom jutarnjem programu o tome priča, da se ne zataškavaju takve stvari, da takve devojke koje to preživljavaju ne ćute. Imali smo tu devojku Tijanu Jurišić, ne znam da li se sećate, nažalost, koja je... Jurić, jel? Koja je nastradala, nažalost, eto, da kažem da je Viki imala tu sreću da ne završi tako kao neke devojke koje su, nažalost, završile, stradale, eto, smrtnim ishodom su se završavale, takve stvari. Stvarno neverovatna priča, nikada, eto, mi za ove 5 sezone nismo čuli da je neko ušao sa takvom pričom. Ko zna sve šta se napolju dešava, taj zločinac, tako da ga nazovem, ja ne znam kojim rečima da ga nazovem iskreno, niti šta bi mu ja sad uradio. Jednostavno, em što je takvo sveto mesto ukaljao u njenim očima, u njenom životu, gde ona, gde god da se okrene i pogleda sad tu ikonu, gde god ona da uđe u kuću kod nekoga, gde pogleda, ugleda tu ikonu. Ona je doživotno sakaćena, ona ne može više nikada da uđe u crkvu i da ima neki duševni mir, svoj mir, ona jednostavno zaobilazi takva mesta gde su trebala takva mesta da joj služe za neki spokoj, za mir i za neko, da kažem, pokajanje i gde će otići da se iskreno onako pokaje za neke stvari koje je radila u životu. Stvarno, eto, ja ne znam kako bi pomogao. Drago mi je, ja sam je gledao to veče, neverovatno koliko je... Pratili smo tebe te noći, tebi nije bilo dobro. Koliko je, Milane, ona... Pa ja ne znam, snažna devojka, da je to toliko preživjela takve stvari, da je ona ovdje stajala toliko jako i hrabro pred svima nama i pred svim ti gledalcima, da je to nešto neverovatno. Ja bih samo rekao svaka čast i želim joj svu sreću ovog sveta.
ne znam, da se nikom ne daj Bože tako neke stvari ne desi. Ja ću vam samo reći da sam ja video sliku devojčice sa 12 godina, njenu sliku, kako ona izgledala. Meni nije dobra stvar, ne mogu da pričam. Ovo je priča koja je ceo svet podigla na noge. O tome, nego da nastavimo da se družimo s njom koliko smo se družili. Ne treba sad cediti to. Daj da se zezamo sviki i da i život ide dalje i da... Mora na to i sebe da izusti sve. Razume? Ne mora sad da se cedi ta priča. Znači, idemo dalje. Pa ne treba Miki, dosta je čutala. Pa znam i rekla je. Mislim da joj nećemo pomoći sad da se cedi njena muka i to na televiziji. Znači, nabijem vas na kurac, razumeš? Znači, da se cedi priča, nećemo je ovako pomoći, nego desi Viki šta ima, idemo dalje. Dobro, Miki sad razmišlja o njoj. To je psihološki tako, mora s njom. Ja kad je to ispričala, došao sam, čurgu sam udario, ona se žena nasmijala, jer je to tako treba. Znači, nema nju da gledamo mi drugačije ko što gledamo ove druge, nego ona je ista ko i mi. Znači, ona nije drugačija. Znači, to mora da shvatimo. Znači, Viki nije drugačija i ona nije kriva za to što se njoj desilo. Ne. I odmah da kažemo još nešto. Da ne bude. To je glavno, to je Miki, pojedinac, ona individua, nije crkva nju silovala, nego ne. Pojedinac, da se odmah to izuzme, znači da se kaže, znači to ženi, znači ne treba pričati više niko od nas, ajde okej, večeras, još jednom. Pojedinac, znači, bravo Miki. Mi ne, to je pojedinac, nije crkva to uradila, znači mi treba s njom da sponašamo, gdje si Viki, ko te šiša, ovo, ono, razumeš? Ne da mi sad tu nju jao, Vik, to je još gore za nju. Nećemo. Nemoj da je teramo da plače, da se seća. Aj, završimo večeras još tu temu i nemoj više da je podsjećamo. Nego sutra kad nam Viki nešto, ne slažemo svih da kažeš, Viki nisi u pravu i to, da ne ona ne osjeti da mi prema njoj sad nećemo zbog njene situacije, da njoj ne kažemo šta mislimo. Ne, ona upravo od nas hoće da mi njoj kad Viki pogreši kažemo, ej, Viki nisi u pravu. Njoj ne treba to sažaljenje i to je najgore nešto što može da joj damo. Suze njene, ne treba, ona se isplakala dovoljno. Znači, pustite je, razumeš, i gdje si Viki, šta ima, ko te šiša, idi tamo, nerviraš me danas, razumeš? O tome pričam. Ja samo moram da se... Znat, Milane, da li se u javnosti podigla to, taj sam, ta osoba, taj monstrum, i ko što je Stefan rekao, zločinac, ali crkva, u javnosti je sve na vidjelu, svaki detalj. Mora takve ljude imat pod nadzorom nekoga ko je sa djecom i ko ima... Javno se 24 sata bavi samo sa njom. To je propust institucije i crkve. A nije problem, ne znaš ti demanija čuči. Ne znaš ti demanija čuči. Da su takvi ljudi pod nadzorom. Ako je neko u alkoholiziranom stanju bio često, ako je neko blizu djece i ako je neko psihički toliko poremećen i takav monstrum. I da crkva ko institucija ne vrši neki nadzor, da se to ne bi desilo. Tu se treba javnost dignuti. Tu se znalo u selu već da je taj rizičan. Bolesnika će uvijek biti. Da taj nije sankcionisan ranije. Upravo zbog toga. Da, ne treba cediti sad. Neka i monstruma će uvijek biti. Ali neko treba nadzirat. Nečije mjesto, neko mora postati iznad nekoga ko će ga nadzirat. Ne možeš ti doći sad na svom mjestu koji si da ga ne radiš profesionalno, ne bi bio ovdje tri godine. Ali, ajde da se... Neko te nadzire. Samo malo. Sačekaj, Miki, da me saslušaš prije što odeš. Ja još jednom se izvinjam gledalcima jer ja stvarno nisam ispao profesionalac. Jebe ja musta i njega, ja mogu što je bio iznad njega. Iz mene. Koga je stavio na ne mogu. I nadzira, nadgledo. Gledaj. Neči rad s djelom. Ali, da li mi treba da pustimo da ova djevojka misli da ona nema kome da se poveri? Ima, ona žena voli da se, ona je najveselija osoba u kući to ljudi. Znamo. Ako je neko nasmejan 24 časa, to je Viki sa svima, desi šta ima ovo, ono. Ali ovo je muči, znači, ceo život. Naravno, i rekla je šta je imala. Ne treba mi to da cedimo. Postoje psiholozi, postoje stručnosti, nije reality mjesto gdje treba njena priča sad da se cedi. I da se to sada do tančnina. Ne, rekla je šta je imala. Viki je jedna vesela devojka, puno života. Ja sam rekao na nominaciji, želim joj posle ovoga da izađe iz svega toga, da otvori svoj restorančić, šta god. Razumeš, sutra, čak sam joj rekao, ako treba da ode s detetom u drugu zemlju, ali ima mogućnosti, ako želi da započne nov život, da ne sutra upirali prstom u dete, tvoja mama ne zna šta. Ja mislim da nikad ovoliko mailova i poruka nije stigla za nekako kao za nju. Ne može se tvoj devojci pomoći, tako da ćemo mi tu nju sažaljavati, plakati njenom sudbinom. Njoj to ne treba, njoj treba drugarstvo, prijateljstvo,
desi Viki legendu i to. Upravo. Koje upravo se boje da iznesu tako nešto. Ona je ovdje da nju teško pa druga. Normalno. Normalno. Mićo, ali ona... da li znaš koliko sam ja poruka? Milane, ali me razumeš ti koliko je ona pozitivna, vesela? Ja neću da je gledam ovako. Neću da je gledam ovako. Veliki. Pa jeste, ali neću da ju dovodim do suza, hoću da se smeje. Hoću da se posvađam s njom, ravnopravno, da se ona ne osjeti, da kad ja s njom raspravljam, da ona ne osjeti da ja neću da ju kažem što je žalim. Tako je, jer je ista koji mi svi ide kroz život i svaka ju čast za sve. Znači, mi nju svi ovdje gotimo i ona je takva, razumeš, da ide, smeje se, zajebancija uvijek neka. Miki, ja nisam teo da je zagrlim ni jednom posle tog, kad se to desilo. Znači, ona je sama došla. A znao si pre? A znao sam, svaki dan je zagrlim jednom. Došla je, kaže, što ti mene više ne grliš? Jel' tako bilo? Znači, nisam teo posle te priče da je zagrlim i onda je došla, kaže, što me ne grliš više? Razumeš? A Miki? Miki je dobar lik. Tebe odlično znaju gledalci. Ja verujem, ovo sad što on priča. Verujte mi da ova priča njega mnogo boli. Da je on takva osoba. Miki sad nije ustao tu kao je. Ne. On jednostavno iz bola prema njoj ne želi da se to priča. Da, ne zbog ne znači nego... Čisto da razjasnim. Izvoli, molim te. Može ustani sam. Ovo nije slučajno da ona tu s nama. Znači ona treba da jednostavno shvati da ima nas za ceo život, da smo, mislim što se mene tiče, imat će mene kao prijatelja, kao brata, kao, a ja a mislim i da... Ne može da te ima zbog toga ne što zbog se to toga, desilo, nego... Nek će te imati zato što je dobar lik. Što je prije toga pokazalo nešto drugo. Onda ćemo se posvađati s Viki do kraja realitije, ne razumeš? Da, ne može ona sad nas ima, ne ima zato što je kvalitetan čovjek, što je dobar lik, što svakom ponudi nešto, što je okej lik. A ne zbog toga što je to desilo. Ne, nego da može da se osvađa nas. Mislim da će biti pod povećalom i etiketirani da će ih neko žalit ili da nešto, razumiješ? Ne znam, Milane, ne treba uopšte niko da je podseća više na to. Život ide dalje i ona nije kriva zato što je se desilo. Da, ali ja mislim da ovo je jedinstvena prilika da ona iznese kompletnu priču. Jer kao što znate da da sada što se ovdje dešava reality, napolju se dešava mnogo toga. Molim? Dobro. Ali od subote do danas je mnogo vremenski i sati i mnogo je, moglo je mnogo stvari da se iznese i što se tiče čoveka koji je zločinca koji je to uradio i porodice njene i tetke i bake i deke i svi ti ljudi koji su tu prisutni, njena ćerka. Ja te molim da ustaneš. Prvo što želim da uradim je da te zagrlim. I da moraš da shvatiš da nije...